Milena Marković. Čupavo. Ne mogu da čekam više da ti mene poljubiš. Sinoć sam pila rakiju, ponašala se kao životinja. Danas radim u tišini, onda sam zaplakala, kleknula, nemoj da se smeješ, i molila. Molim te, voli me. Molim te, voli me. Ako ne možeš, ajde da se sečemo, da budemo braća. Oženi neku moju sestru, doseli se u komšiluk, snimi sebe na kasetu da slušam po čitav dan. Pusti da radim svaki dan nešto za tebe, da ti donosim užinu. Pusti da volim svaku tvoju. Ako mene ne. Ako mene ne. A ako da? Ako da, ljubav, nauči me kako da ti ne dosadim.